All right. Люди. Помалу, не юримо, не юримо. Ала. Ала.
Ovdje ne znam šta je ispod lišća. Da, ovdje u rupu i tu dole. Da. To nisam vidio da postoji put. Da, da. A ti si ti, tu si sišao i tu si već bio mimo ovog kamena. Zapinju mi non stop, gaće u sit. Aha. Jebem ti. Jedno hoću se dignuti, ono... Da, da. Znaš šta, meni su i ovi uski zavoji, baš sam se jučer mučio. Ovo je seks. Majko mila. Oj, jeben ti pedal. Ne znam uopće će me čekat tu. Ajde da odgledam. A možeš i lijevo isto, ja mislim, proći. Da može, ova padina, što reći. Ovdje isto, i dođeš na ovaj.